da znaš. To da preseče. Zatim ćemo da ovaj... Bravo. Jedno rukovanje. Handshake. Gotovo, to ne vidi se. I on je sad imao pola metra, ali je čisto se vidi. Vidi se samo uno. To je na 100 milibara, inače tu je već 30 puta je smanjeno. Ko ne veruje, nek stavi prst. Da, ko ne veruje, smanjeno. Mislim, vidi se samo to potoklo, ovako malo izbjeg. A vidi se malo i plamen odavde. Ali povremeno onako.